Evo ovako izgleda naš budući plac. A, dobro, ovo treba sve se raščisti. A, tamo je pogled na planine. I ovo moj pogled na okean, koji se do duše sad ne vidi. A, jer je oblačno. Imamo neko prveća, šiblja, paprati i izviđačko drvo na koje se penjamo. Toliko za danas.